Marko, ja sam uzbuđen kad te vidim, kako je tebi, ne znam, toliko godina karijere, ja se sećam još kad si igrao u Podmatku, pa ulazak u prvi tim, pa onda jedna karijera izuzetno uspešna i evo, ja ipak želim da se to apostrofira, da se potencira. Marko Mančić završava karijeru, to je vest za pirotski fudbal i postaje trener. Pa i meni je jako čudno, moram da priznam, i na neki način i teško gledati doskorašnje saigrače kako kreću prve krugove i kako kreću u start priprema, ja nisam na čelu kolone. Jako čudan osjećaj, međutim to je život. Život je ponekad surov. U jednom trenutku treba biti realan, staviti tačku na jednu karijeru. Lepo ste rekli, vi me pratite jako dugo, ja bih rekao da me pratite možda čak od malena, još od odlaska u Zvezdu, pionira, tako. Ja bih sad samo tu nešto da kažem, ja krećem od početka, krećem da učim posao. Novi početak, Marko Mančić. Idem da se školujem, imam puno toga još da završim oko licenci, da učim, mislim da imam i sada naročito trenera od koga mogu dosta da naučim, koji me vodi u Radničkom iz Niša. A da ne nabrajam trenere koji su me trenirali, i od svakog sam sigurno uzeo po nešto, tako da idem polako, dug je to put. Ja želim da budem tu u Pirotu, hoću da se posvetim Radničkom, mislim da mogu mnogo toga da pomognem, ali prvi korak je da se završe licence i ne treba žuriti. Upravo tako, Marijan Živković je jedini rođeni Piroćanac koji se odlučio za to. Ti jesi profesor, vaspitavaš decu, ali ti to neće smetati uopšte da u jednom trenutku se izboriš za profi licencu, jer imaš fudbalsku karijeru na koju možeš da nasloniš i profi licencu, što se od tebe očekuje. Da ne uvredim drugi. Pa, kao neki krajnji cilj, da. Za to je potrebno dosta strpljenja, potrebne su godine, potrebno je mnogo rada. Ja sam evo sa ljudima iz kluba odlučio da krenem i da učim posao iz prvog tima, ali sigurno da ću u nekoj bližoj budućnosti da se posvetim i mlađim kategorijama, gde će i taj pedagoški rad u školi puno da mi pomogne, i zaista očekujem da se dobro snađem u svemu tome, da učim, da napredujem. Ima puno tu stvari koje su drugačije u odnosu na to kad si igrač, a drugačije evo sada kada razmišljam o treningu i kada ređem ove čunjeve, to je sasvim nešto drugo. Tako ulaziš da, u novi svet. U novi svet, potpuno novi za mene. Sa novim izazovima. Tako je, iskren da budem, i kad sam ušao na vrata trenera je bilo jako čudan osjećaj. Tamo sam ulazio kao kapiten da kažem neke vesti iz slačionice, a sada sam neko ko priprema trening za te iste igrače. Malo pre si rekao pioniri, pa kadeti, pa podmladak i tako dalje. Sad si u klubu kao trener, kao pedagog, i u svakom slučaju očekujemo od tebe da unaprediš, i ti, i Đunić, i Đošev, da unapredite taj rad sa mlađim kategorijama, kad se okrenete da ima ko da dođe umesto vas. Svakako, slažem se, mislim da je ovo sasvim jedan dobar početak, i mislim da je budućnost kluba u igračima koji će polako da završavaju karijeru kao što sam ja u ovom trenutku, koji mora da se školuju, da se apostrofira to i da uđu u pravi rad sa decom. Zato opet kažem, moraju da se završe licence, mora da se uči, mora da se napreduje, mora da se uči škola, tako da svakako da u narednom periodu očekujem da će klub imati bolje kadrove. Život je jedno veliko davanje, ti si sebe dao mnogo kao fudbaler. E sad očekujemo tebi, ja sam zato želeo da ovo bude simbolika, ovaj razgovor, pa ćemo ga se nekad, Bože zdravlje, sećati. Ja ti želim da si i kao trener na toj vreloj klupi, koja ni malo nije lakša, dokažeš, i da to davanje bude uspešno po Radničke. Hvala puno na lepim željama. Ja se nadam da ćemo zajedno da rastemo, ja kao trener i uz mene i klub, nadam se do najvećih visina u Srbiji. Neka da Bog, Marko, neka ti je sa srećom. Hvala puno. Srećno. Hvala.